Dobro veče. Ne znam šta bi bilo odgovornije, ne znam šta bi bilo normalnije i ne znam šta bi bilo veća slika najdubljeg saučešća nego da večeras nastavimo tamo gde smo stali pre 7 dana, a tamo gde je pre 16 dana nestalo 14 ljudi, a od pre nekog vremena, ne, nije nestalo 14 ljudi, nestalo je 15 ljudi i još dvoje se bore za život. I nastavljamo odatle. Profesor Arhitektonskog fakulteta Goran Vojvodić je prošle nedelje, gostujući povodom ove tragedije, izgovorio: nije pala konstrukcija, ona se urušila, a pali smo svi zajedno. Hajde da mislimo časkom o tome. Glumica Jelena Stupljanin danas gotovo vrišti sa ulica Novog Sada u okviru protesta i zahteva da neko podnese odgovornost. Ovo nije normalno. Nije ovo normalno. I nije normalno, čini mi se, nije normalno da je 16 dana u zatvoru, ne zna se broj koliko aktivista, studenata i građana, a da se još nije našao niko odgovoran za pad nasrešnice. Je li moguće da to toliko teško? Koliko je nosiv argument Ane Brnabić, koja jutro se izjavljuje da je nemoguće uhapsiti bilo koga odgovornog za pad nasrešnice, jer, kako kaže, oni imaju decu, oni imaju majke, oni imaju očeve, oni imaju tetke. Pa imaju li ovi ljudi u zatvoru isto nekog ili su samonikli? Šta je odgovorno i šta je nosivo da večeras kaže struka? Hvala vam što ste večeras ovde, profesor Građevinskog fakulteta, vanredni profesor Građevinskog fakulteta, gospodin Ivan Ignjatović i predsednik društva građevinskih, oprostite, konstruktera. Hvala vam što ste večeras ovde. Hvala vama, Ana Ferik Ivanović, predsednica društva arhitekata Novog Sada. Hvala vam što ste došli večeras. Profesor arhitekture i arhitekta gospodin Slobodan Maldini, mnogo vam hvala što ste večeras ovde. I profesor arhitektonskog fakulteta, redovni profesor, evo kažete u penziji, Goran Vojvodić, citirala sam vas na početku, i hvala vam što ste došli svi. Hvala vam na poziv. Ja ću ovde da napravim pauzu, pa onda da počnemo da razgovaramo ono što mora da se kaže. Nije pala konstrukcija, ona se urušila, pali smo svi mi zajedno. To sam citirala na početku i to je izgovorio profesor arhitektonskog fakulteta Goran Vojvodić, koji je večeras u studiju Utisku nedelje zajedno sa profesorom Slobodanom Maldinijem, Anom Ferik Ivanović i Ivanom Ignjatovićem. I hajmo da, pa evo, počet ću, profesor Ignjatoviću, od vas. Ono što mi se čini da verovatno nije vaša struka, ali sad razgovaramo i kao struka i kao građani. Da li se vama čini da je 16 dana kasnije zaista toliko komplikovano i da je normalno da nema nikog koji je u pritvoru i koji je uhapšen i koji je pronađen kao eventualno odgovoran za pad nasrešnice? Moram da kažem da je sa tehničkog aspekta posmatrajući, dakle, da bi se utvrdilo tačni uzroci neposrednog pada ove konstrukcije ili urušavanja, kako je profesor rekao, praktično nemoguće bez uvida u kompletnu projektno-tehničku dokumentaciju, bez uvida na licu mesta i bez rezultata testiranja materijala. U ovom trenutku tim podacima raspolože samo komisija veštaka koju je imenovao sud, nadležni sud, odnosno tužiloštvo, a svi mi ostali možemo na jedan stručan, manje stručan ili nestručan način da komentarišemo fragmente dokumentacije, dakle delove dokumentacije, delove fotodokumentacije. Da li je to previše vremena, premalo vremena? Mislim da je problem u tome što nemamo adekvatne informacije iz tužiloštva o tome ko radi ovo veštačenje, šta je rok
za izradu ovog veštačenja i koje su eventualno glavni zadaci ovog veštačenja. Mislim da je to jako važno da imamo te informacije. Mislim da bi bilo i manje nagađanja u javnosti, pa i u stručnoj javnosti, koji su tehnički razlozi otkaza ove konstrukcije. Puno ljudi se oglašava o pitanjima koje su par excellence pitanje građevinskih konstrukcija. Ali sad, pomenuli ste na početku da je tužilaštvo formiralo komisiju veštaka i koliko sam razumela, vi nemate nikakav podatak ko je u toj komisiji veštaka? Mi nemamo zvanične podatke. Privatno znam da veštačenje radi Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, Departman za građevinarstvo. Je li to podatak koji uliva poverenje? Ja nemam razloga da sumnjam u kompetentnost kolega koji će raditi to veštačenje. Pitanje interpretacije tih rezultata je nešto sasvim drugo u čemu ne mogu u ovom trenutku da govorim, ali verujem da će kolege doneti, da kažemo, dobar zaključak sa tehničke strane šta je uzrok ove tragedije. Moram da kažem da je za moj ukus, rekao bih da je možda bolje, baš zbog tog pitanja koje ste postavili, zbog utiska u javnosti, možda bilo bolje da tu komisiju sačinjavaju eksperti svih praktično relevantnih struka i oblasti, najbolji eksperti iz naše zemlje, ako neko zafali, uzmemo ga iz inostranstva, nego jedne institucije, što možda negde u javnosti može da izazove neku sumnju. Mislim da ne bi trebalo da bude sumnje u tehničko veštačenje. Gospođo Ivanović, po vašem utisku, da li u ovom trenutku postoji razlog da sumnjamo da se nešto odlaže i da se nešto krije i da se traži neki idealni krivac, a zapravo najmanje odgovor? Pa ne možemo reći da imamo samo jednog idealnog krivca. U našoj profesiji se prosto mnogo ljudi uključuje, mnogih struka, raznih stručnjaka, tako da je nemoguće samo pronaći jednog krivca, ali sve to potiče iz jednog osnovnog problema gde mi nismo imali ni tu transparentnost, niti smo bili uključeni u te poslove, niti smo mogli da vidimo, niti smo znali šta se dešava i tek sada se otkrivaju neke stvari i to čujemo sa raznih strana, ne čujemo iz informacija koje bismo trebali. Tako da očekujemo da, s obzirom da se radi o tehničkoj stvari i da je to vrlo lako proverljivo, može da se isprati cela procedura, da se vidi šta je pribavljeno, šta nije. Ono što je konačno, mi nemamo upotrebnu dozvolu za taj objekat i pitanje se postavlja zašto je neko dozvolio da se u taj objekat uđe, da neko uopšte tom objektu priđe. To je ono što ljude sada jako plaši, što više nemaju poverenja u to šta je u redu, šta je nije u redu, šta je bezbedno, šta nije bezbedno. Iz tog razloga svi nekako zajedno moramo udruženim radom i zajedničkim snagama da dođemo do toga, ne samo da se utvrdi ko je krivac i ko će na kraju za sve to odgovarati, ali prosto sprečimo da se takve stvari ikada ponove i da zajedničkim radom sprečimo sve to. Ali evo, kad kažete da nema upotrebne dozvole, i sad šta to tako prolazi i mi čujemo onda i sa vrha države kako to nije ništa neobično i da tako pola države i pola građevina nema upotrebne dozvole pa se koristi i da upotrebna dozvola nije nikakva garancija da je nešto bezbedno, odnosno da ukoliko nešto se otvori bez upotrebne dozvole da je nebezbedno. Kako je moguće da nema upotrebne dozvole? Pa vrlo je moguće, ali mi to, kako da kažem, nekako smo već naučili da prihvatamo, nema upotrebne dozvole, ali to nije opravdanje da se te upotrebne dozvole postave na taj nivo koji one zaslužuju, one trebaju da budu najvažnije nešto što je jedan objekat posluje. Ko ih je ukinuo? Pa nije ih niko ukinuo, prosto su jednostavno rekli, došli smo do određene faze u izgradnji, mi smo pustili objekat u promet, verovatno će biti sve u redu, ništa se neće desiti, ali dokle god ne imamo te tehničke prijeme, tehničke preglede, potpise svih učesnika u samom postupku, dok ne vidimo da su bukvalno svi koji su učestvovali na tom poslu videli svojim očima šta su potpisali, da garantuju za to šta je urađeno, jedino tako možemo onda biti sigurni da je upotrebna dozvola data za to što treba. Ali ko je mogao da kaže to, kad govorim, ko je mogao da kaže pa nema veze, bit će sve u redu? Pa jedino institucije, niko od nas. Koja institucija?
mnoge institucije prosto... Koja institucija je nadležna da kaže nema problema, bit će sve okej? Pa, nažalost, ne bi trebala ni jedna da bude nadležna da takve stvari deluju oslobađajuće. A u ovom slučaju o kome govorimo, o padu na Crnjevcu, koja je to bila institucija koja je mogla... Ne znamo. Ne znamo. To je, dakle, ne znamo, ne znamo. Tajnost, tajnost. Profesor Maldini, evo, vas ću da pitam odmah ovo. Da li se nešto novo desilo? Znači, jedino novo što mi se čini da smo saznali u proteklih 7 dana, to je projekat Instituta za saobraćaj CIPA, do koga je došla nova ekonomija i koji je objavila. Da li se nešto novo desilo za javnost i za vas kao struku objavom ovog projekta? Da, ja sam imao priliku da vidim, studiram taj projekat i da zajedno sa novinarima iz Nove ekonomije praktično proanaliziram bitne stavke tog projekta. Ono što je evidentno na prvoj strani projekta je projektant koji ima licencu 300, znači ne radi se o pogrešnoj licenci, znači da nema govora o tome da ne postoji legitimacija nekoga ko je to radio. Postoji legitimacija. Druga stvar je da je praktično onaj ko je projektovao da je tehnički prekontrolisao objekat. Šta to znači? Da je, kako se navodi u projektu, izvršena vizuelna kontrola tog objekta i da nisu uočene nikakve manjkavosti niti ikakvi tehnički nedostaci. To govori da je projektantu i izvođaču taj objekat dat ispravan. To govori da se on srušio nakon što je ispravan dat. To je vrlo bitna stavka. Dalje, govori o tome da je nadstrešnica bila sastavni deo tog projekta. Mi smo imali izjave pojedinih odmah taj dan da je nadstrešnica isključena iz projektne dokumentacije, da se niko nije time bavio, u što ja ne sumnjam, da su se bavili nadstrešnicom, nadstrešnica ne bi pala. To je logičan zaključak. Međutim, projekat demantuje sve to. Ja ovdje imam i papire, mogu i da izvadim, nije ni problem, ali nadstrešnica je bila predmet projektovanja. Nadstrešnica je uzeta u obzir prilikom arhitektonskog projektovanja. Isto tako je nadstrešnica opterećena po projektu. Projekat je uzeo u obzir aluminijumske profile, staklene prozore kojima je opteretio tu nadstrešnicu. Da li je projekat uzeo u obzir statičku nosivost te nadstrešnice, još uvek nisam uspeo da dođem zato što nisam došao do detalja, nisam video detalje. Ali prema onome što ja vidim je da je sve bilo po projektu urađeno, uključujući i tu nadstrešnicu. Dakle, nema govora o tome da neko sad kaže ne, nismo radili ovo, radili smo ovo. Oni nisu radili, ali su morali to da rade. Znate? Ali da vas pitam prvo ovo što ste pomenuli. Dakle, da li je sada potpuno jasno posle ovog dokumenta da su sve ovo što ste pomenuli, znači mi smo imali i izjave predsjednika i izjave ministara, nekoliko ministara i dokument konzorcijuma kineskih izvođača i izjavu infrastrukture železnica. Oni su svi nama saopštili neposredno posle tragedije da nadstrešnica nije bila deo projekta. Da li ovaj projekat CIPA dokazuje da niko od njih nije govorio istinu? Da. Ili postoji neka mogućnost da nešto sad ima neka začkoljica gde oni ipak nas nisu obmanjivali? To govori da su njihove izjave bile neodgovorne. Neodgovorno je isti dan dati tako neku izjavu koja se tiče istrage, uputiti istragu na određeni pravac rečima da nešto nismo radili. Naravno, postoje papiri, postoje dokumenti koji demantuju sve to. I evo, ja ću da pokažem, ovo je izvod iz idejnog projekta gde kaže ovako, na strani 1, konstrukcija objekta iz strane 8, 9, 100, od 125 strana,
opisana je postojeća konstrukcija zgrade sa osvrtom na krila A, B, C i D. Radi se ovdje o B krilu. Stubovi, grede, tavanice, temeljenje. Dat je zaključak da je objekat u konstruktivnom smislu u dobrom stanju i da se vizuelnim posmatranjem ne uočavaju oštećenja koje bi uticala na stabilnost objekta. I to je reklo sve. Ostalo možemo samo govoriti o nesposobnosti izvođača, nesposobnosti projektanta, nesposobnosti nadzora, nesposobnosti svih njih u tom lancu, a lanac je širok. Radi se, ono što je interesantno, ovaj projekat će sada da istera na videlo jednu hobotnicu. Hobotnicu. Radi se o preduzećima koje su duboko u građevinskim poslovima državnog tipa ovdje u ovoj zemlji. Radi se o firmama za koje mislimo da su inostrane, ali su franšize, gdje su odavde pojedinci, i to nisu iz struke, kupili franšize plaćajući po stotinak hiljada dolara godišnje za licencu da bi dobili referenc listu, odnosno da bi radili pod maskama no name, ali sa imenom nekog stranca, pokazivali se kao stranci i zaključivali neposrednom pogodbom sa državom određene poslove. O kojim firmama govorite sada? Pa o firmama, cijela lista je tu firmi. Recimo, posmatrajte firme recimo koje su bile nadzorni organi u svemu tome. Tu je Utiber, Vikota, evo sad ću vam dalje reći, Vikota, EGS, DOO. To je mađarska firma koju sada citirate? Jeste. Cestra, PBU, Vikota i tako dalje. Utiber, otiđete, vi ste iz Novog Sada, otiđete u Temerinsku 76 i vidite šta se tamo nalazi. Firma koja je 75 miliona evra u proteklih nekoliko godina prometovala sa ovom državom, bi valjda imala pare da sazida neku kuću. Ovo je neka prizemna, neka prizemnica, neko dvorište koje uopšte ne odaje međunarodnu firmu. Taj isti Utiber će biti nadzor i na nacionalnom stadionu sa 14 miliona evra uzetih za nadzor i na pruzi koja ide do nacionalnog stadiona sa 9 miliona evra. A za prugu, za rekonstrukcije pruge je uzela 40 miliona evra. Samo 40 miliona. Zamislite koliko škola i bolnica para naših građana su mogle biti upotrebljene. E pa, profesore Vojvodiću, kad vi govorite da za nedeljnik ste to rekli da bi vama prva adresa bili izvođači, a onda nadzor. Da, apsolutno. Da li je sada, a sad se vratimo na ove CIP, da li je iz ovog dokumenta, iz projekta CIP-a sada jasno, nedvosmisleno da je sve što se desilo greškom izvođača. Dakle, da je zgrada predata kao ocenjena, kao stabilna i spremna i da sve može da se radi kako je predviđeno. Znate kako, uglavnom i u ovom slučaju i ranijim, kada su problemi izašli na videlo, stvari nisu tako jednostavne, niti crno, niti belo. I pre nego što vam odgovorim, hteo bih samo da dopunim na ovo što su ove kolege rekli. Znate, to je vezano za upotrebnu dozvolu. Upotrebna sama reč kaže, objekat ne možete koristiti. Ne može biti u upotrebi dok neko ne kaže da on je spreman za upotrebu. To je vrlo prosto. To je zakon o planiranju i izgradnji apsolutno jasno definisano. I sled stvari. I kako se dolazi do nje. Znate, postoje tehnički prijem u kojem su sve struke, naravno zbog tipologije objekata, nije isto željezničke stanice i stambeni objekat, jel? Ali su prisutne i posmatra se projektna dokumentacija, odnosno takozvani je bio projekat izvedenog objekta, zato što se dešava neretko da se odstupi iz nekog razloga koji može biti krajnje pozitivan. Jel? Ali se može i odstupiti, i to je ono što je suština, odstupiti od osnovne projektne dokumentacije naprosto neznanjem, neradom, bilo kako to nazvali samog izvođača, uz dozvolu, prećutnu saglasnost ili neznanje nadzora i može doći do odstupanja od osnovnog projekta. Jel?
Zbog toga je izuzetno važan tehnički prijem, upotrebna dozvola, važno je između ostalog i zbog toga što samo sa upotrebnom dozvolom možete knjižiti objekat, pogotovo objekat infrastrukture. A za to, kad je reč o nadležnosti, ja mislim da je nadležnost u nadležnosti resornog ministarstva, jel? Jer to su infrastrukturni projekti koji ne idu klasičnom procedurom gradskih sekretarijata i tako dalje, već su na nivou ministarstva. Ispravite me ako grešim, ali ja mislim da je to upravo tako. Ali ovo što ste me pitali, odnosno kao nastavak onog što sam izgovorio, pazite, mi ovdje imamo jednu klasičan triumvirat, tako da ga nazovem. I to nam se dešava već počesto i u raznim sferama, između ostalog i one koji su vezane i za građevinu i za investicije generalno. Šta se dešava? Mi imamo praktično nestručnost pojedinca. Vraćam se kao odgovor na vaše pitanje. Imamo nestručnost pojedinaca. Šta to podrazumeva? Pa tu su izvođači, tu je nadzor. Imamo neutemeljenost i neznanje onih koji su predstavnici države. Praktično onih kojima su dati i povereni svi infrastrukturni objekti na paženje, na čuvanje. Jel? I na kraju krajeva imamo sistem koji sa svojom, pa mogu slobodno da kažem, korumpiranošću i hipokrizijom sve to podržava. I onda dobijemo rezultat koji smo dobili. Jel? I sad da se vratimo na ovaj prvi, znači naveli ste tri, a da se vratimo, evo kad kažete imamo nestručnost pojedinca i kad govorite o izvođaču. Dakle, sad smo već, u ovom trenutku smo van teorije. Mi sad znamo ko je izvođač. Mi znamo od prvog dana ko je izvođač. Mislim da je to apsolutno nije upitno. Kad vi govorite o problemu kriterijuma za izbor izvođača, i za izbor nadzora. Da. Šta je problem sa izvođačem konzorcijuma kineskih firmi? Šta je to problem? Da ne imenujemo samog izvođača. Doći ćemo i to, naravno. Pa što ga ne bi imenovali ako ne znam? Ne zbog toga. Prvo ne znam ni da izgovorim. Jel? Pa rekli, konzorcijum kineskih firmi. Tako je. Ne govorim o tom. Ja govorim o načinu kako se oni uvode kako u posao. Kako? Vrlo prosto. Postoje takozvane javne nabavke, postoji sistem. Mislim, naš sistem je utemeljen, da se razumemo, nego ga ne sprovodimo i ne implementujemo sve ono što u njemu stoji. I vi sada imate, pa najprostija stvar i najbanalnije rečeno, znam i sa svoje pozicije projektanta, znate kako ide na javnim nabavkama? Dobijaju oni koji ponude najnižu cenu. To je vrlo prosto. Dobro. Međutim, onda tu sada kreće jedan redosled stvari koji, kako da vam kažem, upgradeuju celu tu polaznu poziciju gde se sa tog nekog osnovnog ugovora raznim načinima taj sumarum proširuje i ono što je jako bitno, vreme u kome se to dešava nema odrednicu, što bi trebalo biti kao i svaki posao, ima svoj početak, trajanje i završetak. Upravo iz tog razloga što tim načinom se može doći do raznih malverizacija. I to nam se dešava. A samo još jednu stvar, izvinite, vezano zašto ja upirem prstom, iako sam u svom profesionalnom angažovanju vrlo vezan za gradilište zbog realizacije sobstvenih projekata. U stavu sam i u nekoj konstantnoj sve ove već decenije u borbi za poziciju projektanata. Zato što je ona, evo i sad se desilo sa samog početka, da su projektanti praktično prozvani, etiketirani, govorim o kolegi autoru objekta, a onda i projektantima iz CIP-a. Čekajte, dajte da vidimo, taj objekat je stajao 60 godina netaknut. A onda se iz ovog razloga koji sam već naveo nešto desilo. Tragično. Dobro. Objekat se urušio. Mislim, ne, nastrešnica, ali potpuno je za očekivanje da će profesor će to sigurno i mnogo kvalitetnije i utemeljenije objasniti od mene. Apsolutno, i ovo što ste vi rekli, prvi snegovi ili ne daj Bože zemljotres, ja sam ubeđen da on iz onog jednog konstruktivnog statički stabilnog sistema sa kontrategom, da kažem, nastrešnica, više to nije. Evo, profesor, da, videla sam i ranije da ste imali reakcije, pa prvo recite reakcije, pa ću onda da vas pitam. Da, pa nekoliko zapravo reakcija. Mislim, u ovom trenutku se dosta veliki akcent stavlja na svaki dokument koji izađe u javnost. U ovom trenutku to je idejni projekat. Idejni projekat ima jako puno svezaka i one su po hijerarhiji dokumentacije koja je ustanovljena zakonom jasno podeljene. Dakle, ovo što se sada, čime se sada barata je zapravo samo svezka 1 koji se odnosi na arhitekturu.
A ako pričamo o konstrukciji, ona se nalazi u svesci 2, koja još uvek nije, da kažem, javno dostupna. Dakle, iz ovog dokumenta, projekta arhitekture, mi saznajemo da nastrešnica, odnosno stakleni paneli pod konstrukciju od inoksa su predviđeni da se rade. Drugo je pitanje kako je ta informacija zapravo odrađena i obrađena kroz projekat konstrukcije koji se nalaze u svesci 2, i to ne samo idejnog projekta, nego i niza prateće dalje dokumentacije drugih faza, to su vrlo važan projekat za građevinsku dozvolu i izvođački projekat. Dakle, to je ključna stvar. Ocena o stanju konstrukcije, to može da da samo građevinski inženjer konstruktivac. Dakle, to možda piše u projektu arhitekture, ali stručni komentar vezan za stanje postojeće konstrukcije, to može da da samo građevinski inženjer konstruktivac. Ali evo da vas pitam, znači jedna od stvari koju slušamo je ta tajnost, tajnost, tajnost. Vi ste od početka emisije izgovorili makar dve tajne, a evo sad čujemo i ta nije dostupna sveska 2, a dostupna je sveska 1. Gde je sveska 2? Zašto nije dostupna? Šta je to tajna? Kako je ovo sad nova ekonomija došla došla do toga da ima neki projekat, a direktor CIP-a nam je rekao pre dve nedelje da ne postoji to, da nikada nije bila nastrešnica u tom planu za rekonstrukciju. Šta mi saznamo iz te gomile tajni? Dakle, dokumentacija je izuzeta po rečima tužilaštva. To znači da više nije javno dostupno. Mi sada vidimo da pojedini delovi te dokumentacije postaju dostupni. Inače je ta dokumentacija dostupna. To je projektno-tehnička dokumentacija, idejni projekat, projekat za građevinsku dozvolu, izvođački projekat. To inače nije tajna. Mislim da je to samo u ovom trenutku tajna dok traje veštačenje koje sam ranije pomenuo. Dakle, iz ovoga što smo videli, jasno je da je predviđeno arhitektonskim projektom da se na neki način neko novo opterećenje nanese na tu nastrešnicu. Ja ne ulazim sada u to da li je to opterećenje malo ili veliko, ili posledica toga da li je opterećenje od vetra ili od snega, recimo, zbog sada konačno zatvorene gornje površine još veće i kako to utiče. Ali to bi moralo da bude obrađeno kroz projekat konstrukcije, koji je deo svake od ovih faza koje sam pomenuo, idejnog projekta, projekta za građevinsku dozvolu. I kad kažete da jedino ko može da potpiše je građevinski inženjer i stručnjak sa licencom, da li mi sad ovde imamo problem da se više ne zna ko dobije i kako licence? Dakle, taj sistem odgovornosti je potpuno definisan zakonom o planiranju i izgradnji i sistemom licencije koju ima Inženjerska komora Srbije. Dakle, jasno se zna iz opisa licenci ko šta sme da potpiše. Nažalost, vrlo često imamo izlaženje iz domena svoje nadležnosti, iz domena stručnih kompetencija i iz domena toga da neko potpisuje sa neadekvatnim licencama. A ćete to da nam objasnite? Najčešći razlog za tako nešto je brzina. Dakle, brzina je zahtev koji je od uvek postojao kad su u pitanju građevinski projekti. Stalno se teži za što većom brzinom, a naravno oni koji izrađuju projektno-tehničku dokumentaciju i projektanti bi naravno nešto više vremena za svoje analize koje sprovode. Ta brzina se manifestuje na više različitih načina. Izmenama zakona o planiranju i izgradnji. Zapravo, suština tih izmena je da se ubrzuju procedure za dobijanje građevinske dozvole. Po zakonu, građevinska dozvola bi trebao nadležni organ da izda za svega 5 dana. Dakle, to je praktično trka investitora da sakupe neku količinu papira koja se zove projekat za građevinsku dozvolu, da bi se što pre ishodovala građevinska dozvola, a zapravo proces projektovanja tek traje, uveliko traje, odnosno tek počinje zapravo. Tako da su projektanti pod strašnim pritiskom da proizvedu neka dokumenta, da pečatiraju, a zatim da kroz projekat za izvođenje čine raznorazne izmene, ali taj projekat više po zakonu ne podleže obaveznoj tehničkoj kontroli. Ali kad profesor Šumarac, videla sam
svaki dan njegovu izjavu. Kada on govori, verujem da ste i vi bili njegov student. Tako je. Znači, profesor Šumarac kaže, struka je pala pred politikom. I on kaže, ja sam svoje studente učio da ne potpisuju sumnjiva dokumenta. I sada moji studenti potpisuju nešto što ne bi smeli da potpišu pod tim pritiskom brzine i tako dalje. I on kaže i boji se da će baš oni biti ti koji će sada platiti cenu. Jesmo li mi svedoci te situacije da struka pada pod pritiskom politike, da ne sme da odbije i da potpiše nešto za što nema nikakvog stručnog pokrića? Znate kako, hijerarhija dokumentacije, zakona, sve je to u redu, sve je tu jasno šta je čija nadležnost, ko šta sme i ko šta može da potpisuje. Šta se dešava u stvarnosti? Ali, razumete, ima izreka koja kaže tamo gde prestaje moral, tamo počinju pravilnici. A mi imamo dosta pravilnika, pa vi vidite u kakvom je stanju moral. Dakle, to je stvar individualna pojedinca, da li će u sukobu, ličnom sukobu sa samim sobom, zbog životnih okolnosti, da potpiše nešto iza čega ne stoji. Dakle, u toj trci, u brzini, pod pritiskom nadređenog kolege, pod pritiskom investitora, pod bilo čijim pritiskom, da poklekne, jer alternativa je da neće imati posla. Ana, evo, vi ste govorili o tome, vi ste govorili da je struka pala i da... Pali smo na nekoliko testova. Ste pali na nekoliko testova. Na nekoliko testova. I da evo ovo što govori profesor Ignjatović, brzina, štednja, profit. Jeste, a tu je onda ostala etika na kraju kao nešto što smo prvo trebali na to da mislimo i trebamo da mislimo o tome šta radimo, kako radimo i treba da radimo najbolje što znamo. A to jednostavno nije način da zbog nekog pritiska dođemo u ovakve situacije. Vi navodite da niste jedini i da bi sigurno mnogo vaših kolega moglo da potvrdi da se našu situaciji da vam neko kaže ako nećeš ti da potpišeš ima ko će i uštedi malo na armaturi, neće se desiti ništa. Da, to smo svi doživljavali. To ste vi doživljavali lično. Jeste, to doživljavamo na više nivoa. To doživljavamo kad se počne od urbanizma do konačnih projekata. Prosto to je nešto što ne možemo da promenimo, takav se stiče utisak, ne možeš ti tu ništa. Kada mi ulažemo žalbe, kada mi nešto prigovaramo, kada mi nešto sugerišemo, jednostavno sve se to redom odbija, kao da mi nemamo ništa drugo da radimo nego da proveravamo planove, šta piše u njima i šta će oni doneti našem gradu, ali iskustvo nas uči da jako puno toga lošeg se dešava po gradovima. Gradovi su izgubili svoje identitete i upravo baš zbog tog pritiska investitora i politike koja smatra da znaju u kom pravcu vode ove gradove i oni smatraju da se to zove razvojem, ali razvoj može biti i takav da ćemo čuvati ono što imamo, negovati to što je naše, čuvati svoj identitet, a oko toga sve ostalo razvijeti, modernizovati i nekako pratiti trendove. Ali po svaku cenu pristajati na neke stvari, mislim da je tu to ono što je neki moj poziv bio da prestanemo da pokleknemo pod pritiskom, da prestanemo da prihvatamo šta god, prosto da se udružimo i da svi zajedno kažemo nećemo to da potpišemo. A odakle stiže to kad to navodite? Ko je taj, ko je u tom lancu, ko je taj ko kaže uštedi malo na armaturi i neće se ništa desiti? Ko je taj? Pa verovatno investitori, jer investitori, nažalost, u našim situacijama ne snose dovoljno odgovornosti za to što rade, a najčešće vrše pritiske i na projektante, i na izvođače, i na nadzor. I uglavnom, oni su ti koji će najviše zaraditi u celom poslu i oni bi isto tako trebali da nose odgovornost za to što na nekoga vrše pritisak, da na taj način preuzmu odgovornost što su eventualno požurivali neki rok ili hteli da uštede na nekom materijalu, a opet mi kao struka moramo da opravdamo zašto mi kažemo da to tako mora da se uradi, da tu nema kompromisa i da, kao što su neke kolege i izašle iz poslova jer prosto nisu htele dalje da učestvuju u toj ružnoj praksi, da po svaku cenu ja ću potpisati ovaj projekat, ali neću ni izaći na gradilište, ne mogu da stignem, sve moram da uradim 2-3
četiri posle odjednom, to je nešto što nas je dovelo dotle da mnoge stvari su prošle, a da nisu proverene. Profesore, mi smo u ovom dokumentu koji ne znam koji put pominjem, ovom projektu CIPA, smo došli i do konačnog otkrića da njima nije bio dostupan izvorni projekat stanice iz 64. godine. Da, zamislite da projektantska kuća, renomirana, međunarodno poznata, radi projekat rekonstrukcije nekog objekta, a da nema izvorni projekat tog objekta. To je frapantno. To je pa sad vi nam, mislim, ja mogu da zamislim, ali objasnite svima nama, laicima i gledalcima, zašto je to nemoguće i zašto je to nedopustivo? Ti projekti se čuvaju u arhivima. Da li u ovom arhivu ili u drugom arhivu, i to treba neko da pronađe. Ako je nekoga mrzelo to da radi, onda su mogli da se snađu pa da daju to nekome drugome ko će znati to da radi. Ako nisu imali vremena i ako ih je neko terao da brzo rade bez izvornog rešenja, mogli su da kažu u redu, to se tako ne radi, mi ne možemo tako da uradimo, dajte nekome drugome. Očigledno je ovde jedan raskorak veliki u kome su građevinski inženjeri, arhitekti, služinčad. Kome? Politici. Zašto? Politika kroji građevinsku industriju, politika kroji arhitekturu, politika kroji izglede naših gradova. Zavodi za urbanizam, zavodi za zaštitu spomenika kulture su samo punktovi preko kojih politika pravi svoje, realizuje svoje ideje našeg razvoja. Najčešće su te ideje pogrešne. Pa zašto? Zato što ih vode oni koji se u to ne razumeju, oni koji ne znaju. Onaj ko požuruje nekoga da radi, on će da kaže da, imaš operaciju srca, moraš da je završiš za 15 minuta, jer ja posle 15 minuta idem da igram tenis. E, tako se oni ponašaju. I zato imamo mrtve. I zato nam se ruše kuće. Ne nama, njima se ruše kuće. A oni to plaćaju, naravno, novcem ovog naroda, bez ikakve transparentnosti. Mi i dan danas nemamo uvid u taj projekat kakav je bio, a ni onaj ko je radio današnji projekat priznaje da nije imao izvorni projekat i da nije imao na osnovu čega da radi. Sad ja postavljam pitanje projektantu, na osnovu čega je on pravio projekat? Na osnovu toga što je prošetao železničkom stanicom i premerio nešto laserski metrom. To je nemoguće. To se tako ne radi. Ako nema izvornog rešenja, ako nema izvornog projekta, onda se ne ulazi u taj posao. Imre Farkaš, koji je autor projekta, izvornog tog projekta, je ujedno bio i statičar. Ja ne sumnjam u njegovu kompetentnost da statički proračuna i tu nadstrešnicu, i te zatege, i taj krov, i tako dalje, ali posle pada nadstrešnice i te kako sumnjam u kompetentnost sadašnjeg projektanta, sadašnjeg izvođača, sadašnjeg nadzora, tehničke kontrole, jednostavno nisu dorasli takvom jednom projektu. Njima se srušila kuća. Zamislite, građevinskom inženjeru se srušila kuća u 21. veku. To je nešto nezamislivo. Profesor Vojvodić, vidim da negodujem. Negodujete, da. Uslovno rečeno. Ne mogu sa Slobodanom da se složim u potpunosti. Sve je tačno što kažem. Međutim, vi imate situacije u kojima iz nekakvih raznih razloga, protok vremena, istorijskih događaja, ne postoje originalni projekti. I to je sasvim moguće. Imate situaciju u kojoj postoje projekti arhivski takozvani, ali imate i činjenično stanje koje je potpuno drugačije. To se jako često dešava. Šta se onda dešava? Odnosno, šta se radi? Moje lično iskustvo, pretpostavljam i kolega, naravno, je upravo na rekonstrukciji koje se sada dešava, realizaciji pretvaranja objekta u Muzej grada Beograda. Mi smo krenuli od čuvene Lekove, zgrade Konjišće akademije, jednim načinom. Imali smo adekvatnu projektnu dokumentaciju, uslovno rečeno, ali smo onda vršili dodatne ispitivanja sa IMS-om, CIP-om, raznim onim koji su nadležni da izvrši pitanje validne konstrukcije. I šta se opet desilo? Nismo uspeli da pohvatamo, eto,
nemam drugačiji izraz, da upotrebim, svu usloženost konstruktivnog sistema. Tu je bilo toliko različitih principa i rada. Praktično bi morali, vadeći takve, stručno rečeno, kernjev, znači ispitujući konstrukciju, da izbušimo, da perforiramo celu kuću. Tako da smo neke stvari radili i na pretpostavku, naravno, uz svo svoje znanje i učeće svih ostalih struka i naravno uz praćenje Zavoda zaštite spomenika kulture. Tako da slažem se naravno da je jako potrebno i neophodno krenuti sa što više, sa startnim materijalom koga ima što više. Pa onda kroz preispitivanje. Profesor, pa vi? Evo, samo da kažem, zamislite situaciju u kojoj je neko izgubio projekat najznačajnije zgrade u Novom Sadu. A mi to sad saznajemo kad se srušila nadstrešnica. Zašto to nismo saznali onda kada su projektovali? Znate, to je nedopustivo. Izvolite. Kao što je rekao profesor Vojvodić, neretko zbog, da kažem, protoka vremena i raznoraznih društvenih okolnosti nemamo originalne projekte kada vršimo rekonstrukcije. Međutim, pravilnik o sadržaju, načinu formiranja projektne dokumentacije i vršenja tehničke kontrole prilično jasan i traži se da se u tehničkom opisu idejnog, dakle još uvek idejnog projekta uradi, odnosno pokaže da procena nosivosti i stabilnosti objekta i da se uradi procena stanja. Dakle, procena stanja, ukoliko ne postoji arhivski projekat, zahteva da se izađe na teren, da se građevinski inženjer upozna, odnosno da razume statički sistem, konstruktivni sistem, da uzme dimenzije elemenata, da se izvrši delimično otvaranje konstrukcije, dakle, štemovanje betona, utvrđivanje položaja, količine armature, kablova za prednaprezanje, koliko ih ima, da uradi odgovarajuće analize i potvrdi u kakvom je stanju ta konstrukcija, da li je u zadovoljavajućem stanju, da li može da zadovolji zahteve nosivosti, upotrebljivosti i trajnosti, što su tri osnovna zahteva za građevinske konstrukcije. Dakle, snižavanje nivoa... Ovde, šta je od toga urađeno? Ovde od toga, koliko ja znam, nije urađeno ništa. Dakle, sa aspekta građevinskog inženjera konstruktivce, ovde u toj fazi, dakle, idejnog projekta koji mi je bio dostupan, nije urađeno to o čemu ja govorim. Da li je to urađeno kroz druge faze projekta, zaista ne znam. Ali netretiranje postojeće konstrukcije u fazi rekonstrukcije objekta ima mnogo dalekosežnije posledice nego što su to u prvi mah čini. Dakle, to nije samo kontrola statike konstrukcije i dinamike. Dakle, ako kroz projekte nije to obrađeno, onda recimo izvođač, čiji je ulazni podatak zapravo projekat za izvođenje, pogleda i kaže ovde su radovi koji se ne odnose na konstrukciju. Dakle, ovde su neki zanatski radovi, završni radovi, zamenjen, treba da se zameniti pod i tako dalje. I u pripremi metodologije za izradu tih radova, ali i formiranju stručnog tima, on kaže, pa meni ovde i ne treba građevinski inženjer konstruktivac, jer nema ništa na konstrukciji da se radi. Isto to može da kaže i nadzor. Razumete? Dakle, to znači da mi realno na gradilištu prilikom izvođenja i nadzora i nećemo imati kompetentne ljude koji će obratiti pažnju na neke stvari koje se eventualno rade, a afektiraju konstrukciju. Da budem jasan, to nikako ne abolira ni izvođača, ni nadzor. Da ako su tokom izrade radova, recimo zanatskih radova, zamene podova ili recimo zamene hidroizolacije na krovu, učinili nešto što afektira, odnosno utiče na performanse i ponašanje konstrukcije. Još samo kratko, izvođač je odgovoran to da pismeno se obrati investitoru ukoliko pri pregledu tehničke dokumentacije uoči neke nedostatke, manjkavosti, nepravilnosti. Dakle, ako vidi da rad treba da izvede rekonstrukciju objekta za koji, u kome nije tretirana postojeća konstrukcija, on je to morao da signalizira na vreme. Dakle, sad da se vratimo, pošto sve vreme se pravimo kao da se nije desilo nešto pre dve nedelje, pa pričamo teoretski šta bi trebalo. Šta ovde vidimo da se nije desilo? Dakle, opet moram da se ogradim, bez obzira što se vama to ne dopada. Ne, dakle, dopada se meni, nego dakle, da, imamo samo delimičan... Ta struka sigurno znala. Imamo samo delimičan uvod u projektno-tehničku
a uopšte nemamo ni u gradilišnu dokumentaciju koju čini gradilišna knjiga i gradilišni dnevnik, gde se registruje ono što se dešavalo zaista na samom gradilištu. Dakle, vrlo limitirane ulazne podatke imamo da bismo zaključivali. Ono što za sada mogu da kažem, to je da nije izvršena ocena stanja postojeće konstrukcije u okviru idejnog projekta. Ko je trebao da izvrši ko? Projektant. Projektant je ko? Projektant je CIP. Ok, znači, evo, sad smo nešto rekli. Ste uzeli vazduh? Hteo bih samo da se nastavim, nadopunim na ovo što je profesor rekao i slažem se, naravno. Međutim, ima jedna činjenica koja je potpuno vidljiva. Mi nemamo kotve koje smo imali na krovu. Postoje snimci dronovima. Jel' tako? Ja mislim da sve ostalo, naravno da se slažem, i sad treba ići u dalje pretrage zašto se to desilo, ko je odgovoran, kojim načinom, naravno da je trebalo da se izvrši ispitivanje u projektantskom polazu, konstrukcije, nos i svega ostalo. Ali činjenično stanje, nastrešnica pala, na krovnoj konstrukciji, kad pogledate na gornjoj površini te konstrukcije, ono što se videlo i stalo 60 godina, toga više nema. Zašto? Zato što je vršena, koliko sam razumeo, naravno, ovo je sve treba sa ogradom primiti dokle god ovo sad što je u procesu istrage, tako da kažem, ne dobije nekakav ishod, zato što je vršena hidroizolacija, odnosno ponovno izolacija krova. Ko je vršio to? Izvođač. Ko je izvođač? Pa nemojte me sad, ova kineska firma koja ime ne znamo. Ne, hoću da kažem, znači, izvođač je sklonio kotve jer su mu smetale. Nema ko drugi. A uradio je nešto što je, koliko sam shvatila iz raznih vaših izjava, nedopustiva greška. Dobom. A to znači da taj izvođač je nestručan ili da je šta? Imao je onog nadzora, onog mađarskog nadzora, koji, ali sad opet ograda čitam da su oni ukazivali na tu situaciju da je oslabljena konstrukcija i da čelične zatege koje su nosile sa samim uklanjem kotvi više nisu u mogućnosti da vrše svoju osnovu. Da li iz ovoga što govorite dolazimo do toga da postaje sve bliže argumentaciji i istini da je do katastrofe došlo u toku rekonstrukcije. Dakle, nije bilo nešto oštećeno, narušeno, korodirano i tako dalje. Znate kako, izvinjam se, Olja, izvinjam samo jednu rečenicu. To je teško dokazivo ili nije. Pazite, svaki materijal ima, i u čeliku postoji na što se zove, to vi bolje znate od mene, zamor materijala. I u nekom momentu on može da korodira i on kao i beton. I svo to njegovo okruženje. Ali se to nije desilo 60 godina, dok nije došlo do rekonstrukcije. To sam pitala. Da, pa prema nekim novim teorijama imamo nekoliko varijanti o tome šta je usledilo padu nadstrešnice. Po nekim novim varijantama kotve nisu postojale uopšte. I niko nije skinuo kotve. A kako tumačite, Slobodane, šta je na krovu, ono što se može vidjeti? Te kotke su nosači za reklamne panoje. Ne. Ne, apsolutno. To je jedna varijanta. Ima pet varijanti, ja mogu da ispričam svih pet varijanti. Ali hajde da ne pričamo o varijanti, nego da pričamo ono što vama... Mislim da bi profesor mogao Izvinjam se, završite. Naravno. Ne, završite. Pa, ono što je evidentno jeste da nešto nedostaje sa toga krova. Da li je to bilo konstruktivno vezano ili nije bilo vezano konstruktivno, mi to nemamo potvrdu. Imaćemo potvrdu sa terena. Onog trenutka kada ekipa dođe i ustanovi, kada vidi kakva je ta veza bila, da je li ta veza bila kotvom ili ne. Kocka u svakom slučaju nije mogla da bude kotva originalna, mogla je da bude kotva provizori, ali te kotve su držale 60 godina i te zatege su držale 60 godina. Međutim, šta se desilo? A sada ih nema. Idemo na onih 7 dana za vreme u koje je on izvođač radio hidroizolaciju krova i analizom tih 7 dana iz dana u dan vidjet ćemo po dnevniku građevinskom šta je moglo tu da se desi. Ja nisam bio na krovu,
onaj koji ode na krov, videće. To je najjednostavnije. Izvolite, profesore. Da. Pa, znate, sada je ovo jedna vrlo usko stručna tema. Dakle, iz onih snimaka i snimka koji se vidio na samom početku i dospio u javnost, dakle, čini mi se da je dovoljno jasno da je u samom trenutku do loma konstrukcije, otkaza konstrukcije došlo zbog narušene veze između zatega i krovnog nosača. Šta je uzrok gubitka te veze, narušavanja te veze? O tome zaista bez dovoljno podataka, morate da razumete s tehničke strane, ne može da se priča. Kako je izvršeno sidrenje armature, glatke ili kablova za prednaprezanje? Može biti na puno različitih načina. Sa kotvom, bez kotve, koja je aktivna, koja je pasivna. Sa kockom, koja je zaštita kotve, koja je mehanička i tako dalje. Znači, ima puno načina kako se, da kažemo, sidri ova armatura i eventualno kablovi za prednaprezanje. To može da se utvrdi i kakav je sam taj detalj, može da se utvrdi ili iz originalne dokumentacije koje se odnosi na konstrukciju ili uvidom na lice mesta nakon, nažalost, nakon ove tragedije. Sve drugo su zaista jedna nagađanja i ne možemo da znamo tačno šta se dogodi. Ali evo, nije nagađanje, ja mislim, nije nagađanje najava da se sada formira komisija. Komisija Komore inženjera Srbije i da bi ta komisija trebala da se bavi time da se oduzmu licence nekim građevinskim inženjerima, pojedinim koji su učestvovali u rekonstrukciji. Je li to tačno? I da biste vi trebali da budete član toga? Ta, da kažemo, komisija je formirana. Dakle, formirana je pre desetak dana i ja sam predstavnik između ostalog građevinskog fakulteta, ali ta komisija se zapravo rešenjem stavila na raspolaganje državi, državnim organima, kao jedan ekspertski tim na uslugu. Dakle, mi nemamo jasne nadležnosti, niti bilo kakvog uvida, ni u dokumentaciju, ni na lice mesta. Znači, domen našeg rada zapravo nije jasan. Zaista je to tako. Dakle, mi smo i kao građanski fakultet u Beogradu ponudili svoje usluge, niko nije zvao. Dakle, sada je zvala nas Inženjerska komora Srbija. Bilo bi neozbiljno da kao fakultet kažemo, e sad nećemo. Dakle, mi smo dali svoje predstavnike, ali zaista u ovom trenutku se ne vidi šta je domet rada te komisije. A vi ste pristali da uđete u komisiju? Još jednom vam kažem, pristao da uđem kao predstavnik fakulteta, jer bi bilo neozbiljno da kažemo, evo, mi smo na usluzi, pomoći ćemo, a onda kažemo, ne damo predstavnika. I kad profesor Šumarac kaže ja mislim da ću biti član te komisije koja će se između ostalog baviti time da oduzimamo licence, on jeste član te komisije, možda ima saznanja šta će biti u stvari, da kažemo, obim rada te komisije. Nisam siguran u to, dakle, ako on kaže tako, vidjet ćemo, ali, da kažemo, komora ima svoj sud časti. Dakle, ako neki građevinski inženjer napravi neku stručnu grešku, on ide na sud časti. Opet mi nije jasno zašto, čemu služi ovaj ekspertski tim koji je formiran od strane ženske. Samo, Ana, evo da pitam vas, dakle, pošto se bavite tim procedurama, sad meni je ovo sve jako zanimljivo i iskreno se jako plašim da nešto ne kažem pogrešno i da ne utičem negde, ali ono što s jedne strane ide u javnosti, to je i čini mi se da je gotovo od večera svako od vas izgovara u nekom trenutku, pa nije to tako komplikovano, lako je. Dakle, postoje potpisi, zna se ko je šta potpisao i zna se taj zove. Jasno je da postoje sve ove stvari u kojima se govori, to prosto nestručnost, partijsko zapošljavanje i tako dalje. Sad deluje da sve to užasno komplikovano. Dakle, da li je moguće da je neko bez licence potpisivao krajnji dokument? Nemoguće, zato što mi kada predajemo naše projekte, jel da, potpisujemo sa ličnim kartama sve što predajemo.
Tako da mi na svaki dokument koji predajemo u CEOP, naravno ovo nije išlo preko CEOP-a, ovo je bilo na nekoj višoj instanci, ali svaki projektant koji odgovara svojim licencom, on to potpisuje, zna se imenom, prezimenom. Tako da sve je to jako lako proverljivo. Problem je u tome da li su se vodili ti dnevnici, da li se vodila evidencija o tome ko je kada šta radio na tom gradilištu, ko je donao materijal, ko je rekao da se taj materijal sa tim opterećenjem stavi, ko je rekao da se kotve ne moraju preveriti pre nego što se cela stanica otvori. To je taj nedostatak kontrole, nemogućnosti učešća. Recimo, postoji još jedna stvar koju bih htela da napomenem, a to je da kada u slučaju, kada projektant nije živ, autorsko delo i mišljenje o autorskom delu daje nadležno društvo arhitekata. U slučaju ove železničke stanice nikakav dokument niti ikakav zahtev došao do nas da mi makar pogledamo ili da znamo šta se tu dešava. Mi smo prosto ovlašćeni i time se bavimo da u slučaju kada projektant nije živ, kao naslednici njegovog rada, dajemo stručno mišljenje na neke intervencije koje se mogu ticati. I šireg nekog obima, znači ako se radi cela zgrada ili ako se samo radi neki deo, ali u svakom slučaju i u tom delu je preskočena cela procedura, zato što da bismo mi mogli da damo mišljenje o tome da li je na bilo koji način se promenio izgled fasade, da li je na bilo koji način to autorsko delo toliko značajno promenjeno da mi to bismo trebali da primetimo, pitanje kakva bi uopšte dokumentacija došla do nas, tako da apsolutno cela ova stvar išla samo nekim jako jednosmernim putem ka tome da se to što pre otvori, da se to što pre ispromoviše, da se što pre pohvali kako smo i eto i to postigli bez toga da smo sačekali šta struka kaže, da su svi ušli u taj proces, da su se uputili i upoznali sa time šta se radi i na kraju konačno svi dali svoj sud o tome da je taj objekat zaista sada spreman za upotrebu i da mi možemo da budemo sada sigurni da smo skinuli odgovornost sa sebe time što smo jedan projekat detaljno i objekat detaljno pregledali i onda dali jedan takav dokument kao što je upotrebna dozvola. Činjenica je da je objekat pao, da je usmrtio ljude. Mi sad pretimo, inženjerska komora preti oduzimanjem licenci. Pa evo ne preti. Ja ista, da... Ne preti, ali oduzet će licence. Ta ista komora je praktično stavila na hiljade licenci van upotrebe iz jednog jedinog razloga, jer nosilac licence nije platio godišnju članarinu. Sad možete videti iz toga koliki je značaj i kolika je važnost licence inženjerske komore Srbije. Izvinite, ovdje se radi o krivičnoj odgovornosti. Ta licenca nema nikakvu težinu. Nikakvu težinu. Pa, ne bi se složio da nema težinu. Mislim da kada pričamo o odgovornosti i o tome ko će da odgovara, odgovaraće oni koji su svojom licencom garantovali za dobro izvršenje posla. Dakle, u hijerarhiji se tačno zna ko je dao svoju licencu, ko je stavio svoju licencu i svoj pečat na određeno mjesto. Dakle, to apsolutno ima vrlo velikog značaja. Te licence su važeće, one su različite, različiti su opisi tih licenci, ali ono što je zajedničko za sve te licence je jedna reč. Odgovorni. Odgovorni projektant, odgovorni izvođač, odgovorni vršilac tehničke kontrole, odgovorni vršilac stručnog nadzora. Dakle, to je ta odgovornost. Izvinite. Samo kratko, naravno se slažem s tim. Međutim, mislim da generalno, ako je već tema, su tema licence, mislim da je jako važno da ta procedura dobijanja licenci mora biti pooštrena. Svi znamo, odnosno, kojim načinom se dolazi do njih. Koji? I naprosto, pa polaganjem ispita. Vi znate, ali mi ne znam. Polaganje, naravno, ima niz sled stvari koje ovaj pojedinac mora ispuniti. Zavisi za koju licencu i kojim brojem, da ne imenujem, jer toga ima na desetine. Jel? Ali svakako, mislim da je momenat taj jako bitan, načina kako se i pod kojim uslovima izdaju licence, pod broj 1, pod broj 2. Jako je važno uvesti, ajde, nazvaću tako restriktivno, kaznenu politiku. Da odgovoran onaj koji učini prekršaj bilo koje vrste, za to mora da odgovara. I treća stvar je konstantna edukacija.
To je jedna jako važna stvar. Evo, mi smo sa pozicije pedagoga. Vi morate danas, u današnje vreme, pratiti trendove, tokove. Ne možete se zadržati na nekom znanju koje je bazično i koje je iz nekih davnih vremena. Naprosto to ne funkcioniše više. Ali evo, kad kaže, izvolite. Mi sad govorimo o težini jedne licence i govorimo o tome da treba unaprediti načine da neko dobije licencu. Treba dići standarde. Ali ne govorimo o sistemu. Ne govorimo kako se upisuje fakultet. Ne govorimo kako se postaje profesor fakulteta. Ne govorimo kako se postaje akademik. Ne govorimo o tome koliko je naša struka degradirana, koliko je taj arhitektonski fakultet u proteklih nekoliko godina imao seksualnu aferu, aferu sa opijatima, aferu gde se pojedini profesori za interese investitora ponašaju kao mafijaši. Izvinite, fakultet je izgubio bilo kakav kredibilitet, a ne samo licencu. Ja moram, Slobodane, izvinjavam se, stvarno moram da vas prekinem. Mislim da je ovo apsolutno besmisleno to što ste izgovorili. Tačno je da postoje problemi kao i svim drugim sredinama. Zna se kojim načinom se upisuje fakultet u jednoj vrlo, vrlo demokratskoj i proceduri koja podrazumeva znanje, odnosno preznanje i znanje. Zna se kojom procedurom se postaje asistent, pa sve do redovnog prosta profesora. Također se zna da je naš fakultet u ovom okruženju jedan jedini i sada će treći put vršiti akreditaciju sa RIB-om, Royal Institute British Architects, i dobit će takvu vrstu diploma u kojem će naši diplomci moći u tom istom Ujedinjenom kraljevstvu i bilo gde vrlo ravnopravno da nastupaju sa svojim diploma. Prema tome, molim vas, naravno da svako sredina nosi probleme, ali mislim takvim načinom etiketirati školu koju ste vi završili, mislim da nema smisla, stvarno. Iako se protiv, mi smo, izvinite Olja, mi smo se ovde okupili sa svoje pozicije ekspertize, ne bili smo jedan nemili događaj, jedan katastrofalan događaj koji je ovu zemlju. Pazite, mi imamo dane žalosti na godišnjem nivou. Čini mi se da će to postati mesečni, da ne kažem, i nedeljni nivo. To je ono čemu mi treba da vodimo računa i svi naši resursi, sva naša pažnja, struke, pojedinaca, države, društvo u celini, mora se okrenuti prema tome. Dajte, nemojte da govorimo o nekakvim stvarima koji uopšte nemaju veze sa ovim. Kao što nismo, i drago mi je zbog toga, govorili niti o političkom aspektu, spektru, levom, desnom, nebitno je. Dajte da ustanemo i se pitamo kako ćemo dalje. Okej, profesor. Pa profesor je pomenuo značaj permanentnog obrazovanja inženjera. Mislim, to je jako važan trenutak da se kaže. Zato što mi imamo situaciju da već 5 godina je na snazi pravilnik za građevinske konstrukcije koji je uveo u primjenu evrokodove, dakle tehničke standarde evrokodove za projektovanje građevinskih konstrukcija. Mi imamo situaciju mnogih projekata, naročito u manjim sredinama, dakle van Beograda, da se i dalje rade po starim propisima, zato što inženjeri nisu uopšte prilagođeni i ne znaju da uopšte važe novi propisi i da bi oni trebalo nešto da urade na svom obrazovanju da te nove propise prihvate. Ti novi propisi donose sa sobom nove zahteve za građevinske konstrukcije, obično strožije zahteve, a projekti se i dalje izrađuju sa starim propisom, takozvanim BAB beton i armirani beton iz 1987. godine. Zašto? Zato što u manjim sredinama imate situaciju da mi treba projekat za građevinsku dozvolu, imam kolegu koji takođe ne zna nove propise, nije se bavio time, on meni uradi tehničku kontrolu, za uzvrat ću ja njemu sledeći put i to je jedan zatvoren krug, investitor je zadovoljen jer je dobio sve pečate i sve papire, može da podnese građevinsku dozvolu, a zapravo projekat ne odgovara po zakonu, standardima koji su trenutno važeći. I sad, kad govorite, vi ste govorili o tome da zapravo taj diktat štednje i brzine kreće od idejnog projekta. A sad kaže profesor Vojvodić, evo nismo danas dirali politiku, ali svi ste govorili o tome, nešto postoji sistemski ovde.
Nisu ovo to pojedinačne stvari, pa bio jedan ono, i drugi, i amater, i treći, nego je šta je za vas suštinski sistemski problem ovdje? Ako je na Ribnikaru bilo sistem nije zakazao, čini se da ovdje ne može da se kaže da sistem nije zakazao. Gde je sistem zakazao ako biste rekli jednu stvar? Pa mislim da je sistem zakazao na više mjesta. Dakle, ovo neće biti nemoguće da je jedan čovjek odgovoran za ovo. Dakle, zato je to sistemska stvar. Zato što će dosta ljudi, moralo bi da se ispostavi da je dosta ljudi u celom lancu odgovornosti odgovorno, ne kažem krivu za ovo što se desilo. Ako bi rekli, je li korupcija, je li nestručnost, je li, šta biste izabrali od te dve reči? Ne bih rekao da... Partijska pripadnost. Mislim, opet bi se vratio na... Postavljanje nove... nesposobnih, jurenje profita, davanje nadležnosti i ljudima koji nisu obučeni za to. Mislim... Davanje ovlašćenja izvođaču kineskom da angažuje podizvođača, da taj podizvođač dovede majstore i fizičke radnike koji nemaju nikakve kvalifikacije i koji nemaju pojma da li mogu i smeju da skinu kotvu ili ne. Je li to sistemski problem? To jeste sistemski problem. Opet bih se vratio na one zahteve koje kažem da su eksploatisani ne do granice, nego preko svake mere i granice. To je ta brzina. Dakle, brzina dobijanja građevinske dozvole jeste ekonomski pokazatelj. Dakle, u svetu je to ekonomski pokazatelj kako jednog razvoja, jedne klime, privredne klime u oblasti građevinarstva. Mi imamo veliki priliv i javnih investicija i privatnih investicija u oblasti građevinarstva. Ali to nikad ne sme da bude po cenu donošenja po cenu struke. Dakle, brzina ne sme da bude, da kažemo, ultimativni uslov, a da za rezultat dobijemo lošu projektno-tehničku dokumentaciju, loše vođenje projekta na izvođenju i loš nadzor. Ja isto mislim da je to sistemski problem, zato što nije samo železnička stanica i nastrešnica su samo konačni rezultat svega toga što se godinama ne poštuje, urušava, degradira. Zaista smo stavljeni na jednu poziciju gde zaista sad neko može da kaže, a šta je to problem biti arhitekta? Pa ja kažem, nije problem, izvoli završi taj fakultet, postani arhitekta, budi odgovoran za ono što radiš, pa reci da li je lako ili nije. Mislim da je problem i ta brzina, i ti razni utice i razni pritisci, netransparentnost celog procesa, preskakanje postupaka, žurenje, a naravno i finansijski, niko to nije kontrolisao. Pored svih ovih nadzora koji su trebali da učestvuju na celoj ovoj izgradnji, počevši od nadzora projektantskog, izvođačkog, nadzora svih vrsta koje moramo imati, ali i finansijski nadzor je ovdje trebao da bude bitan, s obzirom da se radi o javnom objektu, od javnog značaja, koji se plaća parama građana, a s druge strane niko nije kontrolisao da li se to zaista troši na to što je trebalo se troši ili su brojke uvećane, ali u svakom slučaju netransparentnost, brzina postupka i preskakanje procedura, sistemska greška. Prosite, profesore. Pa hoću da se... Bilo je, samo je, mi je maknuo... Samo mi nakratko, izvinjavam se. Ja sam već tri puta mahnuo pre izvinite, toga. Evo, prosite, oprosite. Daću vam reći. Hipokrizija i korumpiranost, prosto rečeno. Pazite, Golda Meir, koji je prvi predsjednik Izraela, izuzetno učena žena, je rekla, ako korumpiranost prepoznamo sa izdajom i korumpirane pojedinci izdajnicima, i tako 7 generacija, stvar je rešena. Isto je tako i bit ću vrlo kratak. Izgovorio još jednu stvar koju u stvari treba bude suština i pokazati onoga u čemu se sad nalazimo. Da bi jedna zemlja imala prosperitet, ona mora da ima i da svu pažnju usmeri na školstvo, zdravstvo i vojsku. I da su to profesionalci koji su na kraju krajeva i najviše plaćeni. Potpuno je jasno gde se nalazi. Izvolite, profesore. Mi sad govorimo o tome šta ne valja, a niko ne pominje da se sistem raspao. Sistem se raspao iz korena. Moj mlađi kolega ovde je inicijator projekta novog hotela Jugoslavije sa 35. spratnicom pored hotela Jugoslavije. Ja ne sumnjam u njegovu nameru,
ali govorim o sistemu koji na odgovorna mesta dovodi ljude koji odgovaraju investitorima, koji odgovaraju politici, koji odgovaraju onima koji uređuju sve ovde. Arhitekta je nužno zlo ovde. Arhitekta ovde može da bude svako ko plati licencu godišnje 100.000 dolara, dobit će referenc listu najboljeg zapadnog arhitekte. Taj koji plaća najčešće nije arhitekta, to su advokati, političari. A onda oni angažuju te arhitekte po satnici ili po nekoj bednoj dnevnici. Profesore, moramo opet da morate, i vrlo ću kratko. Ja arhitekti su izuzetno pozitivne ličnosti i ne mogu nikako biti prevaranti. I mislim da ovo što kaže Slobodan, da, ali ste postavili celu struku. To nije tačno. Još jednu stvar da vam kažem, da ne bude pogrešno shvaćeno. Ja jesam autor rekonstrukcije hotela Jugoslavije i Kule iz 2011. godine. 2008. Ne, pustite me, Slobodane. Ja sam to radio od 2006. do 2008. Dobili smo, došli smo do građevinske dozvole i 2011. godine je tad pod onom vlašću, ali ne dodirujemo vlast, taj projekat stopiran. Iz kog razloga je nebitno. Naš projekat je prošao sve apsolutno potrebne i moguće analize. Do te mere, pazite sad ovo, da smo radili procenu uticaja životne sredine načinom da ispitamo da li će pozicija tog objekta uticati na ždralove koji su leteli, odnosno koji sele, koji imaju emigraciju, iz Švedske do Male Azije. Sve smo uradili na način koje to nema nikakve veze sa ovom sadašnjom situacijom. Taj projekat je aboliran, na moju veliku žalost. Ovo što se sad radi, to nije to vaše. Apsolutno, ne da nije. Nego je, kako da vam kažem, jedan, i to se slažem sa Maldinijem, jedan potpuni jeres. Mi smo tada imali, završit ću jednoj rečenici, mi smo tada imali maksimum od 98.000 kvadrata. Ovaj sadašnji imao 245, pa je sad spao na 107. Na istu infrastrukturu. Mi smo poštovali hotel Jugoslaviju kao relikt i kao recidiv jednog fantastičnog vremena arhitekture. Ovaj sada ne postoji. Ovaj razgovor ćemo svakako nastaviti, a sada stvarno moramo da odemo. I sad gledamo kako je izgledao protekla nedelja. I da, ja ne znam kome bih mogla da se izvinim, zato što je u predlogu broj 1 sve greška. Greška je naslov, greška je akcija 14 minuta za 14 mrtvih, greška je protest u Beogradu u prošle nedelje sa imenima 14 ljudi koji su ostali ispod nasrečnice. Večeras ih je već 15. I evo još jednom iskreno saučešće od svih nas ovde u studiju i pokalno od svih nas. Da vidimo predlog broj 1. Sada vas molim da se podsjetimo još jednom imena svih nastradalih i da se ta imena nikada ne zaborave. Komar Nemanja iz Stepanovićeva. Ruman Anđela iz Stare Pazove. Tirić Đorđe iz Kovilja. Tirić Valentina iz Kovilja. Tirić Sara iz Kovilja. Adamović Milica iz Kaća. Karanović Mileva iz Kaća. Arbutina Ćirić Sanja iz Kaća. Hrka Stefan iz Beograda. Milosavljević Miloš iz Gničanina. Švona Đuro iz Stepanovićeva. Raković Vukašin iz Bukovca. Sazdovski Vasko. Raca Goranka iz Novog Sada. Molim vas da i minutom ćutanjima odamo počast.
kraj sveta, pretpostavlja se, nastaje onda kad se izgubi stid. I mi nismo još došli do kraja sveta zato što je veliki deo građana Srbije crven od stida pred besramnima. A kako izgleda besramnje, gledamo u predlogu broj 2. Kako izgleda kad televizija Informer, koja je evo dobila i Beogradsku frekvenciju, izveštava sa protesta u Beogradu, dakle protest kojim se traži odgovornost onih koji su krivi za smrt 15 ljudi, predlog broj 2. Evo koliko ih ima, 43 do 44, sa sve našim novim ljudi, pa mi tamo imamo 4 ljudi. Pogledajte ovo, realno, pogledajte fotografiju ljudi. Evo koju pa evo gledam, a teče ne, a teče nema. Da čujemo ovo šta pričaju, ništa mi tu ne krijemo. Baš me zanima šta će da kažu, da vidimo. Ne znam zašto. Aha, evo ga. Da bi sama ostavka premijera značila zapravo smenu vlade, ali ostavka premijera, ostavka gradonačelnika Novog Sada i gradonačelnika Milana Đurića. A, zatim dakle tu je ona za čitavom dokumentacijom, hajde tako ću reći, vezano za kompletnu rekonstrukciju željezničke stanice. A potraga za dokumentaciju da damo tebi nešto. Insistira se na tome da se skine oznaka tajnosti sa svih ugovora. Što lažeš, nema ni jedan ugovor oznaku tajnosti. U ovom trenutku interesantno jeste da naravno, u vladi Srbije nema nikoga. Neće da kaže koliko. Pa naravno, u vladi Srbije nema ni... Vrlo interesantno, Tanja. Bravo. U vladi Srbije nema nikoga. Pa manijače, kretenu, lažovu, ne znam šta bih te nazvao. Ono, retardu. Kako kažu, šetnja na kojoj će se na toj posljednjoj adresi na Andrićevom vencu... Šta kaže Smiljan Banja? Otišli i videli se sa svojim najmilijima, sa svojim članovima, porodica, familijom, sa svojim prijateljima. I nisu otputovali, već su za sekund nestali. Kolimo je napisao ovu patetiku, ovo naš, otišli su, krenuli su negde i završili su pod betonom. Ajde, Tarzane, Tarzane. Sa nama nisu ljudi koji su svoje živote izgubili na železničkoj stanici u Novom Sadu. Tog dana neki roditelji su svoju decu uz osmeh iz... Koliko je to bedno na nivou ono... Koliko je to bedno lešinarenje. Sram vas bilo. A ne vidi batinaše, mafijaše, parapoliciju. A ta emocija je... Novi Sad je ostavio iza sebe najteže dane u svojoj istoriji. Idi. Jer je u jednoj sekundi ugašeno 14 života. Ogorčeni smo. O Bože, sačuvaj. Jer je bivši gradonačelnik i trenutni predsjednik vlade Srbije u danima najveće žalosti, umjesto da ostane sa svojim sugrađanima, odlučio da pobegne u Šangaj. Kako je ovo odvratno i koliko je ovo strašno. Vučević pobegao u Šangaj. Sram te bilo, đubre, jedno pokvareno. Samo jedan čovjek je došao u Novi Sad da oplakuje stranačke prostorije. Daj bre, ne, što lažeš? Aj, mislim, daj bre, moralno, politička pederčino. Prestani više. Pa neko bi stvarno morao da prestane i neko bi morao da se zaustavi i neko bi morao da kaže, znaš šta, koliko god da mi ovo donosi popularnost, nemojte više, molim vas. I neko bi morao ipak da ima obzira da ne moramo sve da znamo i to je da ne mora da bude jedino što znamo ono što bi morao da se krije. Je li moguće da je stvarno sad najbitnije koliki je skor i kolika je popularnost? Zašto je predsjednik imao najviše potrebu da govori o tome i da li je stvarno moguće da je njegovo očekivanje da će za nedelju dana biti još popularniji nego što je bio pre tri nedelje? Mnogo je to strašno. Predlog broj 4.3. Marinika Tepić vam je uputila otvoreno pismo u kome kaže da je Novi Sad talac kriminalnih obračuna u vašem režimu, kako je rekla, i zašto ne tražite odgovore od vašeg brata Andreja nego od nekog kriminalca koga svi znaju, Goranac, ne znamo kome je mislila. Šta je vaš odgovor na to njeno pismo? I treće, moje pitanje poslednje, kažu da vam pada rejting posle tragedije u Novom Sadu i zbog litijuma i da je poverenje u vas demostat, istraživanje demostata.
da je poverenje u vas negde oko 47% i da trećina građana vam više ne veruje. Šta vi kažete na to istraživanje? Ja nisam to tako pročitao, moram vam kažem. Video sam 47 ili 49, a 36 je negativno. Potpuno svejedno. A što ne kažete da je 68% protiv opozicije, svega 6% za? I to po njihovom istraživanju opozicione agencije. Samo vam to niste pogledali dobro. Je li vas mrzelo, nego čitate njihove naslove? Ja ne, u njihovom tekstu to nema. Ima. Ima tabela cela njihova. Moću sam pokažem ja u mom telefonu. A niste videli? Ima kod njih. Sve ima, sve piše kod njih, samo malo sakriveno. I dalje ono što nevezano za njih, govorim o stvarnom istraživanju, nažalost sam i dalje jedini koji imam pozitivan skor tih pozitivnih i negativnih ocena u Srbiji, ali njihov je minus beskonačno. Tako da nije to problem. Nisam video nikakve promene što se tiče, imaću sutra uveče i u sledeće nedelje će biti omnibus, pa ću vam reći, ali ja očekujem, ako me to sada pitate, kao što sam znao šta će da se dogodi u Novom Sadu i kao što sam znao šta će da se dogodi u Beogradu, ja očekujem značajniju prednost za stranku čiji sam član, nego što je bila do skora, a do skora je bila ogromna. To je bilo negde na 47-48. I utisak je da je Omnibus rekao da zapravo nema potrebe da bilo ko posle ministra Vesića podnese ostavku. Nema posle najava da će do kraja nedelje neko da učini tako neku stvar, nema nikog. Izgleda da Omnibus kaže da to nije popularno. Ali hajmo da vidimo šta je zaprepastilo predsjednicu pokrajinske vlade Maju Gojković, jednu od onih koja je otvorila stanicu o željezničkoj stanici kao neku neviđenu novost i lepotu za Novosađane. Da vidimo šta je nju toliko iznenadilo. Predlog broj 4. Spomenuli ste moralnu odgovornost, pa govorili smo o očekivanjima celokupne javnosti. Sad opozicija, s druge strane, ne odustaje od narativa da se u Novom Sadu desilo ubistvo, a ne nesreća. I na tom narativu i pozivaju na proteste, na građansku neposlušnost. Sad, hteli to da priznaju ili ne, ali iz svega što se dešavalo, da se zaključiti da je za njih jedino važna, ili ajde da budem precizan, najvažnija politička zapravo odgovornost. Traži se glava premijera Vučevića, traži se, dakle, ostavka i Tomislava Momirovića. Za vas, na primjer, kažu da se posle nesreće dugo niste pojavljivali u javnosti kako bi mogli da vam postave neka pitanja, a između ostalog i pitanje moralne odgovornosti. Sad, šta vi kažete na te njihove tvrdnje? Da, interesantno. U Zagrebu istog dana uhapšen i smenjen ministar zdravlja. Koliko je nekako tužnikavo broj ljudi koji je osetio zavist prema Hrvatskoj i rekao, vidi šta tamo može, a kod nas ne može. I kad mi vidimo, osim toga što je tamo moguće, što nije prvi ministar koji je uhapšen, šta je još kod nas nemoguće? Hajmo da vidimo odgovor Plenkovića na pitanje novinara, znali neke detalje zašto je uhapšen ministar zdravlja. To je predlog broj 5. Znate li kolika je procjena štete, koliko je nanijeta štete u iznosu vezano za ove radnje? Znam samo ovo što sam pročitao u medijima, dakle vi znate da su izvidi tajni, da mi nismo niti policija, niti državno odvjetništvo i da nemamo saznanja niti detalja i zato ću se suzdržati uopće od komentiranja detalja ovoga slučaja. S druge strane, ukoliko su tijela kaznenog progona procijenila da su dokazi, indicije, pretpostavljam i neki iskaz ili što već oni imaju, takvog karaktera da su se odlučili na uhićenje ministra,
onda je situacija zasigurno ozbiljna i čini mi se da pretpostavlja počinjenje ili barem sumnju, osnovanu sumnju na počinjenje nekih kaznenih djela, ali detalje ne znam. Izvolite, dobro veče. Dobro veče vama i vašim gledaocima. Ja bih teo da glasam za predlog broj 3 ili 4 Vučić je da u pitanju. Tri. Da. Dobro. I? To pa nemam nikakav komentar na ovo što je predsjednik izjavio. To je krajnje sa čovjek države da nešto tako izjavlje, stvarno je minimalno, a predlog broj 2 je stvarno besramlje i šljam svakog ko gleda tu televiziju. Punjenje glavom bez informacija i dezinformacija, pardon, i krajnje neprihvatljivo gde su 15 ljudi poginulo ispod nastrešnice ko željezničke stanice u Novom Sadu. Hvala vam najlepše, laku noć. Izvolite. Predlog broj 3. Izvolite. Da. Pa mislim da je ova tragedija nezamisliva. Znači, mislim da bi u tom datom momentu trebao da stane i sunce i mesec, da prestane vetar da duva. Tolika je to tragedija koja je zadesila Novi Sad. Političke tačke gledišta. Smatram da naš predsjednik treba malo drugačije to da nastupi i da kaže onako da ljudski, da će se preuzeti sve mere da se to nešto reši. Međutim, ostalo je tako kako svi mi znamo, jel? I od koga sad očekujete i šta? Šta očekujem? I od koga, šta očekujete, da budem konkretna, šta i od koga očekujete da učini da se to više ne ponovi, ako ikako moguće? Da vam kažem, vaši sagovornici pričaju o uslovima i razlozima zbog čega se to desi. Međutim, nijedan od njih, kao da brane svoju struku, jednostavno niko nije dao pravi moment šta se to desilo i kako se desilo. To je kao otprilike doktor, operacija je izvršena, ali je pacijent umro. Znači, niko od njih neće da preuzme odgovornost za konkretno ono što se desilo. Desilo se konkretno ono. Beton, konstrukcija, statika. Znači, postoje ljudi koji su odgovorni za to. A nakon toga, znači, kad se beton, konstrukcija, statika završe, onda bi trebali svi ostali koji su odgovorni da budu na tapetu i da jednostavno povuku svoje konsekvence. Razumete? I to vrlo jednostavno rešiti. Znači, samo treba obaviti razgovor sa ljudima koji su učestvovali direktno u toj statici, u betonu i konstrukciji. Hvala vam. To je kraj priče. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, Sanja Frica ovde sa Građanskog fakulteta u Beogradu. Izvolite. Slušamo vas. Glasam za predlog broj 1. Mislim da je zaista svi ostali predlozi su u ovom trenutku manje važni. Želela bi naravno da izjavim saučešće porodicama žrtava i nadam se da ćemo učiniti sve da se u budućnosti ništa ovako slično ne dogodi. Olja, moram samo da vam skrenem pažnju da su večeras ipak iznete neke poluinformacije ili ne baš u potpunosti tačne informacije. Jedna od njih je da ovaj projekat ne ide po običajnoj proceduri, on ide po zakonu o planiranju izgradnji koji je donet 2013. godine, gde je jasno definisan sled aktivnosti i samim tim i sled odgovornosti. Ono što želim da možda ispotenciram ovom prilikom, što je govorio moj dragi profesor Mihajlo Maletin, riba smrdi od glave. Odnosno, jasno je definisano ko vrši investitorsku funkciju, ko upravlja
prati razradu projektne dokumentacije, prati sprovođenje svih procedura, aplicira za sve dozvole do samog kraja i na kraju pušta taj objekat u upotrebu. A to je ko? To je u ovom slučaju javno preduzeće Infrastruktura železnice Srbije. Uh-huh. Ona vrši upravljačku funkciju. Uh-huh. I odgovornost mora krenuti od vrha, pa pojedinačno do svakog odgovornog lica koje je bilo angažovano u toku realizacije ovog objekta. Uh-huh. Ali odgovornost mora krenuti od investitora. Uh-huh. I na samom kraju želela bih stvarno da pozdravim svog dragog kolegu Ignjatovića, koji smatram da je večeras bio pravi predstavnik naše struke. Hvala vam. Pozdrav naravno i ostalim u studiju. Hvala, jako noć. Dobro veče. Izvolite. Ja glasam za predlog broj 5. Samo jednu rečenicu da kažem u vezi vaših gostiju. Baš su mi se dopale zato što nisu bili ostrašćeni. Mm-hmm. Čak ste i vi po meni dobro vodili emisiju sve dok niste pročitali predloge za utisak nedelje, koji su uvek crni, naravno, i da se nisu desile te nesreće, vi uvek nađete nešto crno. Mm-hmm. Hvala vam lijepo. Hvala vama, lako noć. Dobro. Hvala svima koji su se uključili večeri s nama i sada ostalo još... dosta nam je ostalo. Izvolite, profesor, ajmo prvo da... Šta je vaš najveći utisak od ovoga što smo videli? Znate kako, jako mi je teško da se opredelim. Ne zato što neću ili... Naprosto ne mogu. Utisak broj jedan nije više utisak, on je stradanje, to je stanje duha. Emocije su prisutne. Utisak pet, ja naprosto ne bih ga komentarisao, to je neka druga sredina i stalno se, iako je pozitivan, uslovno rečeno, nikad i komentarisali smo, ne znamo šta se dešava iza toga, ali je možda pokazatelj i ukazuje na put koji bismo mi možda mogli ići. Ove ostale ne bih da komentarišem, vređaju moju inteligenciju. Ali ono što bih možda želeo, u stvari ako mi dozvolite, jeste da podelim svoj utisak koji je van ove liste. I on nije nedeljni, on je utisak već neko duže vreme i tiče se nečega što nam je ostavio u nasljeđe naš Nobelovac Ivo Andrić. U takozvanoj zbirci beogradskih priča ima jedan fantastičan pasus koji bi rado da podelim sa vama i vašim gledaocima. Taj ispus bio je jedan od mnogih čudnih oblika naše beogradske arhitekture između 1920. i 1925. godine. Tada se zidalo vrtoglavo, skorojevički, špekulantski, bez mnogo reda i plana, sa onim čim se moglo i što je bilo pri ruci, brzinom koju je nametao nagon sticanja. Te crte u arhitekturi i urbanizmu odgovaraju umnogome sličnim crtama u politici, privredi i kulturi tog vremena, veliki i nestrpljivi apetiti, nejednako razvijeno osjećanje odgovornosti, ludačko rasipanje snage i materijala, potpuna bezobzirnost, bedni rezultati. Kako se zove priča? Beogradske priče. Ne, ta konkretna iz koje ste... Luka. Hvala. Šta je najveći utisak? Ja sam prvi put video predlog broj 2 i iskreno imao sam mučninu. To tešku mučninu u želucu, tako da, ne znam, to je u stvari na mene načinilo najveći psihički utisak. A ja mogu da objasnim zašto. Pa mi živimo u stvari u novoj stvarnosti. To je potpuno jedna nova era, nova epoha. U toj eri ubistva su normalna. Svakodnevna pojava. U toj epohi deca ubijaju. Decu ubijaju. Genocid je normalna stvar. Ujedinjene nacije su organ sa kojim se sprdaju. Mi ne znamo gde smo. Tako da niko ne reaguje. Mržnja je normalna stvar. Nemamo prijatelje više. Neprijatelji su. Prevara je normalna stvar. U biznisu, u poslovanju, ko ne ume da prevari, taj nije uspešan biznismen.
Ali još nešto što vidim iz ovoga inserta je da postoje ljudi. Postoje ljudi koji razmišljaju, koji osjećaju, kojima nije sve jedno da li će padne nasrešnica, da li će sutra da padne stadion, da li će nešto se desiti. Postoje ljudi koji imaju empatiju, koji imaju ljubav u sebi i koji umeju da se saberu, da se skupe na nekom mestu. I neretko se desi, pogotovo u Beogradu, da se na ulicama nađe i 200.000 ljudi. Ali ono što nije u redu u takvim situacijama je nemoć i nesloga opozicije koja vrlo brzo se ubaci među tih 200.000 ljudi i preuzme kontrolu nad demonstracijama. Ne bih rekao ni da su to demonstracije, to je izraz mišljenja nacije. Takvim stavom opozicija ide u korist poziciji. Batinaši pozicije ne bi mogli da kontrolišu masu tako uspešno kako to radi razjedinjena opozicija. U svim tim događajima, unazad par godina, praktično sa žalošću sam primetio da je upravo opozicija bila ta koja je razbila sve to, razvodnila te ideje, rasturila sve. I zato se ne čudim onome bradatom tamo sa TV ekrana što se smeje, sprda i življava sa tragedijom, sa našom mukom, sa našom nacionalnom mukom. Eto, to je to. Hvala. Ana, šta je najčutiše? Pa moj utisak je broj jedan, pošto sam sama prisustvovala tih 14 minuta. To je zaista bilo jedan tužan trenutak, ali zaista veličanstven, gde je svako našao mogućnost da na tih 14 minuta zaustavi svoj život, da stane, da se priseti svih tih ljudi koji su tu potpuno bez razloga izgubili život i sva sreća što nije bilo zaista više žrtava, ali da je došao voz ili da je padala kiša, žrtava bi bilo mnogo više. Ono što bih ja volela da prenesem kao doživljaj tih 14 minuta tišine je poruka koja je posle došla. Novi Sad je stao, a sada sve treba da krene. I to je ono kako ja vidim izlazak iz ove cele situacije. Prosto mi moramo ići dalje. Mi moramo vratiti poverenje u svoju struku. Mi moramo vratiti poverenje naših građana da od sad pa nadalje ćemo mnogo bolje raditi taj posao. Mi ćemo preduzeti određene korake, inicijative koje su u okviru mogućnosti i shodno onime što se dozvoljava da se utiče na institucije, znači da se preduzmu neke aktivnosti kako bi se uvela još jedna vrsta kontrole, još jedan nivo kontrole unutar naših donosioca odluka, jer vrlo često konačne odluke donose samo političari, odbornici, a kada dođe neko od građana, neko od stručnjaka, neko ko zaista nema nikakav drugi impakt s polja, nego samo misli svojom glavom i želi tom svom gradu najbolje, mislim da takvih ljudi treba da bude više kada se donose odluke koje su bitne i za razvoj grada i razvoj uopšte naše sredine. I zbog toga mi moramo dati dobar primer mladima koji će doći posle nas, koji mogu jednog dana da nas pitaju, a šta ste vi to uradili? Da li ste vi nešto preduzeli? Da li ste vi to samo pustili? Da li ste okrenuli glavu? Da li ste ćutali? Ili ste dovoljno glasno vikali i skrenuli na pažnju na to da nešto ne funkcioniše i dali sve od sebe da se to promeni, da se promene zakoni, da se promene uslovi pod kojima radimo i da prosto tim mladim ljudima koji će se jednog dana baviti istim ovim poslom koji se mi bavimo, damo neku nadu da ipak vredi biti i lepo je biti arhitekta, a i ponosno je biti arhitekta. Najveći utisak je naravno utisak broj 1 i ono što sigurno jedino interesuje porodice stradalih je ko je kriv. I odgovor na to pitanje u stvari zavisi od toga gde postavite taj osjećaj, taj okvir odgovornosti.
ako postavimo to usko stručno, ja verujem da će odgovorni odgovarati za to, pa i iz moje struke. A ako postavimo najširi mogući okvir, ne mogu samo da citiram stihove velikog Novosađanina Đorđa Balaševića, nisu krivci primitivci što su pokupili vlast, korov nikne, digo stigne, svaka njima čast, krivi smo mi. I ako dozvoljavate jedan utisak koji nije na listi, to je predlog izmene zakona o visokom obrazovanju, kojim se predviđa mogućnost da strane visokoškolske ustanove rade na teritoriji Srbije, a da pritom ne prođu akreditaciju kod nacionalnog akreditacionog tela, čemu podležu sve visokoškolske ustanove u našoj zemlji. Dakle, ukoliko se to desi, mislim da će definitivno biti slomljena kičma visokom obrazovanju u Srbiji, a kao ko živi bića, kad se jednom slomi kičma, tu povratka nema. Videla sam da je reagovao Konus, ali šta bi sad to značilo, evo da nastavimo ovo što o čemu je govorila Ana, šta bi sad to, kao ajde sada da stvarno krenemo negde, ajmo da nešto uradimo i ajde da nas deca ne pitaju kako ste ovo dozvolili i što ste ovo pustili. Šta bi se trebalo da se desi, šta bi trebalo da uradi univerzitet, šta bi trebalo da uradi svaki profesor univerziteta da se to ne dozvoli? Zaista, to je tako teško odgovoriti jer mi smo u zaista očajnoj poziciji, ne samo univerzitet, mislim da smo kao društvo po svim aspektima u očajnoj poziciji. Dakle, javna rasprava, da li postoji, ne postoji. Naš fakultet je više puta učestvovao u raznim stručnim javnim raspravama, davao ne samo kritike, nego i predloge rešenja, to nikad nije bilo uvaženo. Da li zaista mislite da će sada nešto što reaguje Konus ili univerzitet ili bilo koji fakultet biti uvaženo na neki način? Zaista, ne znam. Da izađemo na bulevar, da se svi spalimo. Zaista ne znam. Ovo je zaista jedna očajna situacija. Izvinite, ali samo da dopunim. Rektor je reagovao, to sam video večeras u dolazku. Da, to je. Vladan Đokić, sticam okolnosti, je arhitekta po obrazovanju i mislim da ono što je izrečeno, a to valjda sutra treba da se dešava odlučivanje, da je naprosto stvari je onako podignuta na najviši mogući nivo, osnivač univerziteta uopšte je država. Ako poruka te vrste stiže sa najodgovornijeg mesta, da kažemo to, onaj koji rukovodi svima nama direktno, ipak bi ovi koji su naprosto odlučuju nekako drugačije ne mogu. Da li univerzitet ima tu snagu, ako evo mi sad ovde večeras imamo dva fakultete, imate vi tu snagu da kažete ovo ne može? Ili nemate? Ja mislim da snaga postoji, ne postoji samo način na koji bi bio prepoznat i način na koji bi oni kojima je to upućeno mogli da nas saslušaju, naprosto rečeno. Mi razgovaramo, ili hipotetički, bi razgovarali u stvari sa instancom, sa zatvorenim vratima. I to je ono što je problem. I samo još ovo da se nadoveže, ono što je u stvari najveća tragedija svega jeste da sadašnje rukovodstvo naše drage nam zemlje ne veruje svom potencijalu. Mi školujemo mlade ljude, mi imamo izvrsne stručnjake po svim strukama, koji naprosto niti imaju hlubljenje, niti imaju glas, niti su prepoznati. Mi smo jedna, pa najobičnija potrošna roba. Izvolite, profesor. Samo bih podsjetio na jedan herojski događaj kada je Građevinski fakultet u Beogradu istupio iz projekta metroa, Beogradskog metroa. Institucija, akademska institucija koja je najmerodavnija kod nas, u toj oblasti, napustila je taj projekat. Zašto? Ogorčena, zato što ih niko ništa ne pita. E, to upravo govori o tom. Imamo na elektrotehničkom fakultetu sličnu situaciju. To govori o našim akademskim institucijama koje više nemaju ni uticaj, ni moć. Jedino što mogu je da se povuku i da se sklone i da kažu, eto, mi imamo to malo morala, što nam je ostalo, da nećemo da učestvujemo u vašim rabotama. Dobro, ali pošto ste govorili malo pre o tom problemu razjedinjene opozicije, pa
da sad kažemo, ajde da pustimo opoziciju, ali hajmo da vidimo može li biti ujedinjena ova akademska i stručna elita. I evo, recimo, danas se oglasio Filozofski fakultet i traži su oslobađanje uhapšenih studenata i građana u Novom Sadu. Da li bi bilo moguće da Građevinski fakultet kaže to isto? Pa mislim da bi u zajednici sa ostalim fakultetima i kao deo jedne šire grupacije kao što je Univerzitet u Beogradu, mislim da bi ta sinergija dala mnogo veće rezultate i po tom pitanju, ali i po ovim pitanjima o kojima smo malo čas pričali. Ovo je jako, da kažem, opasno, pogubno za državu samu. Dakle, imat ćemo praktično nominovane univerzitete koje dolaze sa strane, kao što u ovom, sa stručne strane imamo nominovane izvođače radova koje nam dolaze sa strane i koji nastupaju po pravilima, znači van svih pravila, odnosno po međudržavnim sporazumima. Dakle, time su, kao što su stručne firme, naše firme izvođačke, isključene iz velike grupe poslova, tako će sada biti praktično državni univerziteti isključeni iz sistema obrazovanja. I pitanje za vas, da li bi Arhitektonski fakultet mogao da dođe uz Filozofski i eventualno Građevinski i da kaže jasnim saopštenjem pustite uhapšene? Ja sam u penziji, kao što sam rekao iz početka emisije, ali šalu na stranu. Utoliko vam je lakše. Mislim da takav kapacitet postoji. Onoliko koliko poznajem svoje kolege, naprosto mislim da taj kapacitet postoji i da će se to... Ovde nije stvar trke ko će prvi, ovde je stvar jedinstva. Mislim da na kraju treba da se zbrojimo svi zajedno, da podignemo glave i da kažemo čekajte, ne može ovako. Zemlja nema perspektivu. Izvolite pa da završimo. Imamo jednu stvar u našoj akademskoj stvarnosti, da se akademske institucije povlače iz tog sistema. One shvataju da nešto nije u redu u sistemu, ali umjesto da žele da promene, one se povlače. E, u takvoj situaciji na scenu stupaju neakademske institucije, stupaju udruženja građana. Mi smo slično imali sa deklaracijom o očuvanju generalštaba i Beogradskog sajma, gde je u stvari javnost pokrenula inicijativa nekolicine ljudi izvan akademske strukture, a onda su im se naknadno pridružili predstavnici akademskih institucija i fakulteta. I evo sad, pošto smo probili sve termine, ako bi mogla da, ako to nije, ako je moguće uopšte da vam kažem, da vas zamolim za jednu reč. Odluka vlade da se generalnom štabu i ministarstvu odbrane oduzme status kulturnog dobra je šta? Nedopustivo. Šta vi kažete? Planska akcija. Planska akcija, šta vi kažete? Nemam tekstova. Sve moje misli i sve ono što radim i predstavljam su duboko uprotiv tog čina. To je jedan krajnje, pa na kraju krajeva na nivou onog zločinačkog čina kojim je isti taj generalštab urušen bombardovanjem 99. godine. I nezakonita i sledećeg razloga. Ne može, mora jedna reč. Svi su rekli jednu, pa ćete morati i vi. Nezakonita. Član 48. Zakona o kulturnim dobrima. Hvala vam što ste bili večeras. Bilo je još mnogo pitanja i mnogo tema koje smo mogli da otvorimo u nastavku, ali hvala vam, mislim da je ovo važno bilo. Najjači utisak protekle nedelje, nema dileme, da. Najjači utisak, snažnost pogrešnim naslovom, dakle, 15 više nije broj. Laku noć i hajde da probamo da budemo zajedno i da ovo više ne može ovako. Sada vas molim da se podsjetimo još jednom imena svih nastradalih i da se ta imena nikada ne zaborave. Komar Nemanja iz Stepanovićeva. Ruman Anđela iz Stare Pazove. Firić Đorđe iz Kovilja. Firić Valentina iz Kovilja. Firić Sara iz Kovilja. Adamović Milica iz Kaća. Karanović Mileva iz Kaća. Arbutina Ćirić Sanja.
iz Kaća. Hrka Stefan iz Beograda. Milosavljević Miloš iz Kničanina. Švona Đuro iz Stepanovićeva. Raković Vukašin iz Bukovca. Sazdovski Vasko. Raca Goranka iz Novog Sada. Molim vas da i minutom ćutanjima odamo počast.